Stara vodenica, to se zna u Durlanu, odmah do Durlanske pijace. Dobro mesto, kaže ga za stole, traži se mesto više. Uvek tamo u jednom prijatnom ambijentu, toplo je, tamo ne moramo da brinemo za temperaturu, da li je hladno, nije hladno. U nastavku programa odgovarat ćemo, dragi prijatelji, na vaša pitanja. Igor Milosavljević iz Pravnog centra Niš je moj gost, ali pre toga kao uvod u razgovor, sledi jedno zanimljivo istraživanje, Igore, koje ste radili, najpre dobro jutro. I dobrodošli. Zanimljivo istraživanje koje ste radili sa psiholozima, sociolozima, tiče se društvenih mreža, tiče se interneta i njegovog štetnog delovanja. To je tema o kojoj vrlo često govorimo, ne samo mi ovde, nego na svim medijima, i tema o kojoj ćemo i tekako govoriti. Šta kažu ta istraživanja, da čujemo nešto o tom poslu koji ste napravili? Ovdje konkretno smo radili uz zahvalnost ljudi koji su učestvali u tome, gde je njihov, mislim, doprinos bio mnogo veći nego moj kao pravnika. Koliko je i kako deca mogu da pristupe pornografskim sadržajima ili kako mogu da budu iskorišćene zbog toga. Ono što smo utvrdili, s obzirom na to koliko je lako pristup nečemu što je apsolutno dekadentno, vulgarno, da je poražavajuće koliko je to lako. Ja bih samo da podsjetim i naše gledalce, odnosno i naše sugrađane, da je Rusija pre, čini mi se, 5 godina uzela i ukinula je sajtove koje je smatrala da jednostavno nisu primereni da može da im se pristupi. To je moguće učiniti, tako. Moguće je blokirati, da država blokira sajtove pojedine. S obzirom na ono što je rekao gospodin koji je doktor nauka, inače je inženjer elektrotehnike, da. Ja se to ne razumem. Ali on je rekao da je to apsolutno moguće, da se to blokira. A pogotovo što je moguće blokirati od strane roditelja. Ja mislim da tu i roditelji mogu na svom računaru da pojedine sajtove... Kažem, moguće je blokirati... Znam, na televiziji ono postoji, novim naročito, televizor je moderna generacija, blokiranje kanala... Tako je, apsolutno ste u pravu. Znači, jedno je da država blokira sajtove koji imaju pornografski sadržaj i da punoletnim licima, uslovno rečeno, uskrati to što oni koriste pornografski sadržaj, a drugo je da sam roditelj vodi računa o tome šta njegovo dete može, odnosno čemu njegovo dete, izvinjavam se, može da pristupi na internetu. Pa, koliko se to nama dvojici svidelo ili ne, neka istraživanja i neka meranja govore da su kako u Srbiji, tako i na Balkanu i u svetu neki od najposećenijih sajtova, upravo sajtovi sa pornografskom sadržinom, i to je jedna industrija koja uprkos, koju nijedna kriza nije mogla da je ubije, jedna industrija koja cveta. Dakle, i sada i od crvenih fenjera, od najstarijeg zanata do danas, ta industrija, ta privredna grana funkcioniše. Kad dođe kriza, alkohol, cigarete i pornografija su najplaćenije stvari i najprimenjenije stvari da bi ljudi nekako sebe rasteretili. Igore, istraživanje pokazuje da je jako lako dostupno. Na pretraživaču je dovoljno ukucati jednu jedinu reč i tog momenta izaće toliko i to. Pretpostavljam da postoji način da se to blokira. Koliko se naši ljudi razumeju u tehniku i u programe da to učine? Pa ima ljudi koje mogu da pite, ako već znaju da koriste internet, trebalo bi da znaju kako da blokiraju interesu svoje dece. To. Nije samo stvar u prisustvu, izvinite, mi tu studiju koju smo radili, nije stvar samo u prisustvu pornografskim sadržajima, nego stvar je u tome koliko se pojavlje dece, mislim, ja pričam sa svog aspekta, pošto mislim je 7. razred, koliko se pojavljaju dece koja, ono što većina tih sajtova nudi, jeste da stupe u kontakt sa drugom osobom. E, to je sada. I gde piše većina, recimo, pošto ne piše u muškom rodu, to su oni pisali, a ne ja, da većina tih, recimo, žena, sudate, vi prihvatate
politiku privatnosti, da nećete da pričate s kim ste bili u kontaktu i tako dalje, i tako dalje, i s kim ste se videli, i onda ide u toliko dekadentne stvari da je to uživ. Da vi birate od ponuđenih odgovora izgled gospođe sa kojom želite da budete u kontaktu, da želite da birate njeno godište, iako ste upozoreni da je ta žena udata, vi da je jedno, moguće, navodno, imate obavezu da ne pričate. Sad ću dobro informisani o svim tim detaljima. Pa ne, mi smo ozbiljno ali to je, prvi put čujem da je čak i ta opcija, pošteno rečeno, moguća. Zaista. Mi smo to ozbiljno radili i to su, kažem opet, zahvalnosti ljudi koji su mnogo kompetentni sa strane psihologije, sa strane mentalnog zdravlja ljudi i zaštite mentalnog zdravlja. Ono je poražavajuće šta vi možete i zastrašujuće šta vi možete i šta deca mogu, pogotovo ne vi, nas dvojice možda gledamo koliko hoćemo, ali koliko su deca, koliko je deci to, ne da su izloženi, nego koliko je dostupno, lako dostupno. Da ne govorimo o onim implikacijama koje mogu da se dese, o posledicama, upravo i zbog posledica sve to govorimo, o trgovini, o zloupotrebi, o pedofiliji, to su ekstra teme. To su posledice, jel da, ovog stanja u kojem se nalazim, između ostalo, naravno, na društvenim mrežama. Naravno, zato što jedno vreme su postojali ti sajtovi koji su ukinuti u Rusiji, to su bili, izvinite, sad je rano jutro, ljudi kad se bude, ovo su malo teže teme, postojali su kabinalistički sajtovi. Da. Sa eksplicitnim scenama kako to vrše. Užas. Rusi su to uspeli da blokiraju i da ukinu. Ali činjenice, kao i satanisti, u toj industriji znače doprinos daju i Rusi, i ruski sajtovi, između ostalog. Oni koji potiču odatle. Koji potiču, da. Ne znam kako i šta. Došli ste do kog zaključka kada je reč o tom istraživanju? Do toga da bi bilo lepo ono što smo, zahvaljujući vama, mogli više puta da pomenemo našim sugrađanima, da bi ono što treba da se uradi jeste preventiva i edukacija. E, da. Jedan od prvih videova je da lečimo posledice džabe. Da roditelji na svom računaru gledaju istoriju pregleda, između ostalog. Dakle, postoji jasno ono na svakom pretraživaču, bilo da je reč o Operi, bilo da je reč o Google Chrome, bilo da je reč o Mozili, postoji istorija pregleda i vi jednostavno kada dođete, dete se igra u računaru, ajmo da vidimo šta je to moje dete gleda, šta to njega zanima. Jedan od načina, je li tako? Da, ja se malo edukujem po pitanju te tehnike. E, tu ima još jedno, ja se izvinjavam što vas prekidam, vezano za ono što je gospodin koji je inženjer, koga sam malo pre pomenuo, a ne bih da mu navodim ime, jer je profesor na fakultetu, da roditelji treba da vode računa. Deca uopšte nisu sa te strane nevešta. I treba da vode računa da dete ne obriše istoriju pre nego što oni vide gde je dete i šta je dete gledalo na internetu. I gde je bilo na internetu. Zato što su deca vrlo vešta tu. I deca su... A deca to znaju? Ne, deca su, verujte, u ogromnoj prednosti u odnosu na nas. Pa, pošteno rečeno, u tim godinama brže se pamti, veće interesovanje, tako je. To su generacije koje su odrasle na internetu. Sada pričam o već dečacima i devojčicama koji ulaze u pubertet, koje su odrasle na internetu i koje su vrlo veštije nego što smo mi. Koliko samo roditelji da, recimo, oprostite, ovo je rečenica koju je gospodin izgovorio, koliko roditelja pita dete, e, dođi nešto da mi pomogneš oko telefona ili oko interneta. Klince zovem iz kraja da dođu. Klinci sa 15-16 godina iz kraja da srede nešto, mi prebace u novi telefon. Prema tome, mogu da kriju koliko hoće i da brišu, a neće roditelji biti svesni toga zbog toga. Da li je to cena novog tehnološkog napretka, ove nove revolucije? Seksualno nasilje nad decom ne može da bude nikakav... E, to je ono što sledi. To je ono što sledi. To je jedna dekadentna pojava od koje neka industrija
i kriminal uzima ogroman novac. I to nije nikakav progres. Progres je to što deca uspevaju da nađu na internetu koje su zainteresovane nešto što će da ih oplemeni. Nikakav progres nije ni to što će dete na internetu umesto da pročita lektiru, da ode na internet, da otkucka šta treba već za knjigu koju bi trebao da pročita i da dobije neki siže, neko što je objasnio, prepričao tu knjigu i da uzme da iskopira i sutra dan da ode u školu. A nema pojma ni kako korica izgleda, a kamoli šta piše unutra. Da. Ili da skine film pa da ga odgleda i onda da kaže, e, šta ću ja čitam, primjera radi, Pop Siru i Pop Spiru kad mogu da pogledam film. Da. Absolut. I da nađem na internetu sve što mi treba da uverim nastavnika da ja jesam zaista. Ja se bojim, Igor, ako ćemo pošteno rečeno, da bismo tu mogućnost i tu tekovinu tehnološkog napretka da živimo taj život i nas dvojice iskoristili. Ja se sećam kad je trebalo da se čita ona lektira, ali tu je bilo dobro. Mi smo provodili sate i sate u biblioteci, nesvesni, tražeći analizu tih književnih dela i onda smo ukapirali da smo mi kroz tu analizu pročitali brdo materijala i da se ne isplati, da se odlazi iz biblioteku, da je mnogo jednostavnije da se knjiga pročita, ali teo si analizu, da, dobiješ peticu, ono, fabulu manje više, provalit će nas nastavnik, lako, da li smo pročitali, ne, ali smo hteli ono više. Ne znam da li bismo. Mi smo dobili nešto vrlo konkretno, evo ovog časa stigle su nam slike iz Brzog broda, iz broja 6, i ja molim da pustimo i prokomentarišemo zajedno te fotografije, da su slikane noćas najverovatnije, kaže, evo, brate, baš, Igore, na TV-u, kaže, šta se ovo dešava u dvorištu hrama Svetog Kozme i Damljana? Postavljen je jedan objekat koji se ni u kom slučaju ne uklapa u ambijent ove crkve u naselju broj 6. Od uvek pamtimo da je ovo bilo jedno od najlepših dvorišta i najlepših parkića, međutim, novi objekat koji je postavljen najverovatnije da bi se u njemu prodavale sveće, već oni crkveni kalendari, knjige, to apsolutno ruži izgled ovog prostora i ne uklapa se u ambijent. E, šta možemo da prokomentarišemo? Apel našeg gledoca iz sa broja 6 je da se taj objekat pomeri, postavi na neko drugo mesto. Pretpostavljam da su crkvene vlasti dobile dozvolu za postavljanje novog objekta. Kako stvari stoje? Da čujemo vaš komentar. Šta vi možete da pomognete kao pravni centar? Što se toga tiče... Gledocu, koji traži pomoć. Što se toga tiče, verite, crkva u naselju Nikola Tesla je jedna bila od, i je, od najotvorenijih crkvi. Gde ste vi mogli da dođete u svako doba dana, da uđete, da se poslužite svećama, da ih zapalite, da ostavite koliko, da piše naravno cena sveća, ali mogli ste da ostavite koliko želite, niko vas, mogli ste i da ne date novac i da zapalite sveće, da uđete, da poljubite celivaću ikonu, da uđete u crkvu. Tako da taj objekat, ko je postavio? Prvo, Srpska pravoslavna crkva, verujte da ga nije postavila. A koga je postavio, to bi trebalo da utvrdimo i da vidimo zašto se i ukoliko je to zemljište kao što jeste, koje pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja mislim da je to porta, deo porte taj parkić. Naravno, ali... Samim tim, ono što se kaže po slovu prava, postoji mogućnost, to je montažni, koliko smo videli objekat. E sad, kad bi se taj objekat možda dobio drugačiji izgled, ali da se uklapa onako, na oko se ne uklapa. Da vam kažem, što se tiče porti, crkvi koje se nalaze na području grada Niša, ja ne mogu da pričam o drugima. Letos smo išli u obilazak, to je strašno što je tamo bilo zatečeno. I sa policijskom upravom i sa komunalnom policijom, njima puno hvala, je pojačan nadzor nad time šta se dešava. Ali ono je, verujte, letos bio užas. Šta smo, dve noći smo išli u obilazak, ona je katastrofa živa. Šta je sve moglo da se zatekne u portama crkvi i ko se sve skuplja u portama crkvi, a ovaj objekat ko je postavio,
to, verite, može da bude samo pretpostavka da je postavila crkva. Inače... Ja se stvar, govorimo o... Nemamo nikakvih elemenata o tome konkretno da pričamo, zato što crkva ga generalno nije postavila. Idemo sad da prokomentarišemo na neki način i krajolike koji su lepo sređeni. Uzet ću primjer crkva Sveta Petke preko puta železničke stanice, gde su se ljudi, stareši, potrudili da oplemene čitav park. I taj park je sada sa tim hramom dobio jednu potpuno novu dimenziju. Koliko sam čuo, i crkva, odnosno manastir Sveta Petke u Ostrovici dobit će novi zid i dobit će novi izlik. Sve su to lepe stvari, ta dvorišta nekada su bili mesto gde su se i u dobru i u zlu ljudi sastajali. I to bi trebalo da, sabornost, trebalo tako da bude. E sad imamo nekoga na direktnoj telefonskoj liniji ovog časa, pa ćemo da čujemo 415-0703, da li ste odustali ili niste, halo? Ne, odustali smo. Možda smo hteli baš na ovu temu da komentarišemo. Otac Ivan starešina Hrama Svete Petke i sveštenstvo, naravno, svi skupa su uradili jednu prelepu stvar za sve ljude koji žive ne samo u okolini crkve Svete Petke preko puta železničke stanice, nego za sve građane Niša i za sve one koji dođu u Niš. Pa ona česma, pa ona... Vidimo čime se ponosimo, ali su to isto i uradio i otac Predrag vezan za crkvu Svetog cara Konstantina na bulevaru, koja je isto specifična zato što se nalazi u parku koja je javna površina i gde vi trebate mnogo računa da vodite šta se dešava. Starešine i drugih crkvi toliko rade da bi to zaštitili. Recimo, crkva Svetog oca Nikolaja ili Svetonikolska crkva Niška ima problem što je skinut onaj zid sa stranom Okrančeve. Taj zid je otvorio crkvu. Ja mislim da to je jedan od najboljih, ne problem, ali za nas koji prolazimo, jedna od najlepših stvari, sada vidimo dvorište i mislim, moje mišljenje, a da čujemo i vaše, poštovani gledalci, vaše mišljenje, ja mislim da to je sjajan potez. Jeste, to je prelepo za ljude koji su normalni. A za one koji u dva noću dođu u portu crkve i koji koriste vidikovac ili nastrešnicu koja se nalazi u Svetonikolskoj crkvi za razno razne stvari koje smo, nažalost, jednom prilikom imali da zateknemo, to je sasvim nešto drugo. Nije valja droga? To treba pitati policijsku upravu. Strašna stvar. I tužilaštvo. 415-0703. Šta je od uobičajenih tema ovako bilo aktuelno u pravnom centru Niš? Pomenuli smo ovo istraživanje, meni je drago da se bavimo istraživanjem, evo, prokomentarisali smo i malo šire ove slike, ovo pitanje koje nam je stiglo sa broja 6. Šta je još aktuelno? Pa da vam kažem, sada je nešto što je ranije bilo aktuelno, a meni je zaista žao što se u većem broju ljudi ne javljaju, a to je rešavanje pravno-imovinskih odnosa na nepokretnostima na kojima su sagrađeni stambeni objekti. Kada je bila aktuelna legalizacija, odnosno postupak ozakonjenja, tada, verujte, telefon je zvonio po 100 puta u toku dana sa ljudima koji imaju probleme. Ti problemi nisu rešeni, a sada niko ne zove sa tim problemom. Zašto? Zato što je završen postupak, zato što je okončen jedan ciklus i sada se čeka drugi ciklus gde će opet ljudi da dođe u problemu da zadnjeg časa ili zadnjeg trenutka treba da reše nešto što bi bilo poželjno da rešavamo sada. A ne da čekamo da opet država kaže da se radi o zakonjenju objekata u periodu od do i onda da se radi rešavanje pravno-imovinskih odnosa na zemljištu na kome su ti objekti sagrađeni. Odlažemo za neko vreme, je li tako? Pravno-imovinske odnose, to je ono kuća u nasledstvu jednog, dva, tri, pet članova porodice. Sad, tako je. Sad imamo vremena. Ja bih zaista zamolio naše drage sugrađane da sada uzmemo da to rešimo. Da se spremimo za naredni krug, da li će država da to formuliše ozakonjenje ili legalizacije, kako god. Ali dobro, pravno-imovinski odnosi mora da se reše. I ovo je, jel da, jedino moguće, neko rešenje da se to evidentira, da se ozakoni, međutim,
mi vlasništvo nismo rešili. Dok se na sudu ne kaže 25 kvadrata, te i te kuće pripada Igoru Milosavljeviću, 26 kvadrata pripada Jovici Dimitrijeviću i tako dalje. Nastavit ćemo priču, samo da čujemo pitanje gledalaca. Halo. Halo, programu ste, izvolite. Izvinite, malo sam prehlađena. Dobro jutro, Žiko, dobro vama, jutro, vašoj televiziji, i poseban pozdrav Igoru. Teme koje ste počeli su stvarno, kad su mladi u pitanju, i uopšte, ne samo mladi, i starija populacija, kad je internet u pitanju i sve ovo, poražavajuća. Apsolutno se slažem sa Igorom i sa tobom, Žiko, sebi dajem za pravo da kažem ti. Naravno. Zato što sada sam baka, ali bila sam i majka. Ja sam predavala, Igore, informatiku. Zna tvoj tas, zajedno smo radili. Elem, ne možemo sve da krivimo decu. Deca oponašaju malo i starije. Gde je problem? Problem je u društvu. Drugi problem. Rekli ste da je sin 7. razred. Ja imam unuka i unuku, oni su 1. razred. Ali imam i mlađi u kući. Čerke elektroničar, zet, nije bitno to sada. Uglavnom, nisu toliko važne ni školske spreme kada je taj sve ovo u pitanju. U pitanju je da postoje profesori koji kažu: skini to, imaš na internetu, skini to. To ne može tako. To mora da se uredi. Mnogo smo otišli u ćorsto, kak Žiko, Igore. Ne znam kako ćemo da se povratimo. Kao da je nekome namerno stalo da uništi omladinu, da uništi mladost. Nekada su se deca igrala, Žiko, lepo se seća, Igor mora da i kliske, i preskakala, i u dvorištu sam smela da ih pustim, u školskom dvorištu, u Voždovoj školi. Sada, Žiko, ispred zgrade ne smete dete da pustite se samo. Znači, bezbednost dece na svakom koraku. E, šta valja činiti u ovom trenutku? Sve ostavimo po strani. Važno je dete. Dete nije želelo da se rodi. Ako ste ga stvorili, vi mora da budete roditelj. Vi ste pravnik, vrlo dobro znate. Više se razvedu nego što su u braku. Pa ne može, nema para. Pa nikad se nisu imale. Znači, moramo da se fokusiramo na tu mladost, na tu decu. Ako izgubimo decu, ništa nama ne pomaže. A zato i pričamo o takvim stvarima. Tako, to je pogubno. A što se tiče ovih stvari kad su crkve u pitanju, apsolutno se slažem. Pa to je u nama. Najveći broj mi koji odlazimo i vernici smo i želimo da se poklonimo i da sve to, pa ne možemo li te papire, ne možemo li sve to, da svuda su kontejneri po gradu. Pa dajte, učimo i tu omladinu, tu deticu kad ih vodimo za ručicu, bacite tu, pa ne može, 100 medijane ne mogu da počiste, 100 medijane da postoje. Znači, sve je u nama i na nas. Hvala što ste me slušali, svako dobro. Svako dobro. Prokomentarišemo rečenici dve, pa da se vratimo na onu problematiku koju smo malo protvorili. Samo da se zahvalim, gospođi, što je mnogo bolje rekla ono što mislim i što bi trebalo da se uradi. A što se toga tiče, upravo zato što imam sina u 7. razredu, umjesto nas dvojice dođemo u kafanu, mi radimo studije, ispitivanje nečega što je ispod svake časti normalnom čoveku da pogleda. Hajmo da se vratimo na one pravno-imovinske odnose i na nasledstvo. Jedan od problema koji će se javiti pre ili kasnije, sada postoji rešenje trenutno u fazi ozakonjenja, međutim pre ili kasnije to će biti na dnevnom redu, a tek sada kada smo pritisnuti uza zid, čini se, zakonom koji nas obavezuje da tog i tog dana obavimo taj posao, shvatamo da je mnogo vremena prošlo, da je mnogo toga zaostalo, da i dan danas, ne samo kad je reč o građevinskim objektima, već i o zemljištu, stoji onako bez titulara, odnosno sa naslednicima koji nisu našli dogovor, nisu potpisali, nisu preuzeli obavezu. Ja bih vas prvo zamolio da mi ispravite ako grešim. Dok je trajao proces ozakonjenja,
Postojala je jedna latentna presija time što se non stop pričalo o tome od strane državnih zvaničnika, odnosno ljudi koji su zaposleni u državnoj upravi ili lokalnoj samoupravi, da treba da se ispoštuje rok, da ljudi što da pre da se prijave, da je to najpovoljnije do sada i tako dalje i tako dalje. Znači, maltene, ko da im prodajete papir za te maramice? Dođi što pre, sad imaš popust, imaš akciju. Dobro. Da se ozakoniš. Pa cilj je bio ali da se jednostavno je... uvede u legalne tokove ta imovina. Tražili su se načini, došlo su u jednom trenutku, mislim, pa to je logičan sled stvari bio. Došlo su u trenutku kada je ta cena pala na koliko? 5000 dinara? Logično, verite, u jednom broju predmeta ili slučajeva koji su došli u pravni centar, nije bilo logično. Zašto? Zbog toga što kad sam razgovarao sa ljudima iz koji obavljaju neke funkcije i pitao sam ih 2000. godine postoji ne samo zvanični dokumenti, nego postoje izjave tadašnjih zvaničnika Republike Srbije, odnosno tada je bila Republika Srbije Crna Gora, da svi koji su ratni profiteri, koji su se obogatili 90-ih, na muku, štetu i gubljenju života mladih ljudi koji su ginuli po Hrvatskoj i Sloveniji, Slovenija, prostite, po Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, hvala Bogu, u Sloveniji se nije ginulo, da treba da plate porez i da će sve ono što su stekli kao ratni profiteri da bude maltene legalno. Ko su ti ljudi, mi svi znamo. A sada imate čoveka koji je odustao od vaja i koji od prvog dana kada je sagradio kuću plaća porez i država mu uzima porez i kaže tebi ne postoji kuća. Ako ne postoji kuća, na što je čovek plaćao porez? Onda postoji neosnovno obogaćenje od strane države Republike Srbije. I nek vrate ljudima 10 godina unazad koliki je rok zastarelosti za taj period ili da se lepo iskalkuliše koliko on treba da plati za ozakonjenje, a koliko je država dužna njemu, pa da vidimo ko kome duguje. A niko, jednostavno, nismo naplaćivali porez na faktičko stanje, a faktičko stanje nikad nismo hteli da podvedemo pod pravno stanje. E onda nam došlo na pamet da legalizujemo i da ono što je bila nacionalizacija se pod drugim imenom sada radi i na drugi način. Ranije su se otimale kuće, pa su ljudi sa sela dovođeni maltene pod prisilom u grad da rade u fabrikama. E, sada tražimo od ljudi koji su ili njihovih potomaka da plaćaju nešto što generalno ljudi plaćaju. On plaća porez. On ima poresko zaduženje. Ne možete vi meni da naplatite PDV na heroin. Može me apsi država. Ali ne može da mi naplati PDV i da imam fiskalnu kasu i da ukucam da sam prodao vama 5 grama heroina ili marihuane. Isto tako ne može da mi naplati porez na nešto što ne postoji, što je ilegalno i što ne bi smelo da bude. Ako mi je naplatila porez, ona je u pravu postoje takozvane konkludente radnje, gde vi svojim ponašanjem priznajete određeni pravni posao. Ako meni država uzme novac, ona je priznala da je to legalno što ja radim. Ili je legalno objekat koji imam. Jasno, sada smo u jednoj novoj situaciji. E, samo malo ispravka da te pogrešno ne shvate neki gledoci. Kada si malo prerekao, nije se ginulo, hvala Bogu, nije se ginulo u Sloveniji u toj meri u kojoj se ginulo u Hrvatskoj i Bosni. 44 mladih ljudi je nastradalo u Sloveniji, a bezmalo 500 vojnika ranjeno, 5000 zarobljeno, to su neki podaci, to je mnogo manje nego što je bilans u Hrvatskoj i Bosni. Čisto to da... Upravo, hvala ti puno, ja se izvinjam, na to sam mislio, zato što je to... Nije bilo ovako krvavo i, mislim, brutalno kao... To je stvar koja me mnogo boli, isto kao što me mnogo boli to kako smo se mi ponašali prema našim zemljacima, prema našoj krvi koja je dolazila posle Oluje u Srbiju, a koliko smo sada gostoprimljivi prema ljudima koji pitanje koje bezbednosne provere prolaze i nastanjuju se u Srbiji kao izbeglice. Ne kažem da tim ljudima ne treba se pruži utočište, ali da mi vidimo ministra policije koji voli izbeglice s beogradske stanice da ih vodi u toplo, a kad su ljudi iz... 46% prema istraživanjima
Fondacije Ane Vlade Divac, 46% ljudi u Srbiji se izrazilo pozitivno o migrantima koji i nemaju neku posebnu želju da ostane kod nas, 7000 ih je, a broj onih koji su se krajnje negativno izrazili nešto manje od 30, što znači da većina u Srbiji nema negativan stav prema migrantima, mada, iskreno rečeno, uvek sve mere predostrožnosti, upravo što bi rekli ovi zbog spavača, treba sprovoditi. Tako je, pričamo o tome. I pričam samo kako smo uz dužno poštovanje prema tim ljudima koji se nalaze u jednoj užasno lošoj situaciji i teškoj situaciji, kako njih primamo, a kako smo primali naše Srbe koji su posle Oluje došli ovde. Igore, samo još Petronijevića da čujemo i polako privodimo razgovor kraju. Za sve one koji su se nešto kasnije uključili u naš program, da kažemo, besplatna pravna pomoć, pravni centar, Igor Milosavljević, 060-8-14-1-1-1-8-0. Dakle, 14-1-1-1-8-0. Svakog dana od 8 ujutru do 8 uveče, a 6 dana u nedelji možemo da se vidimo sa našim sugrađanima za sve što im je potrebno besplatno s aspekta prava. Petronijeviću, o čemu ćemo mi? Kako da ne, gospodine Žiko, gospodine Igore, pa sve što kažete mene, podiže mi se aorta od ovih negativnih stvari u društvu. Sve što ste rekli, dragi Igore, to stvarno, ali mogu da vam kažem, vaši kolege po Beogradu može da kupe kvart Niša, šta oni tamo imaju i koje vuci batine brane i dobio ih, oslobađaju ih. To lično znam, imam, eto konkretno, Goran Petronijević, moj rođak. Dragi Igore, pa ovo duša da zaboli. Duša da zaboli, zato se javljam. Skupiše nas iz sela u grad, evo ja konkretno plaćam porez već 25-26 godina, tako da sve je to istumbano, ko će ovo da popravi društvo, Bog nam na pomoć. Ja znam, imam dobru porodicu, kao i vi Igore, i vi Žiko, i vi, ali čudo da se nikako ne otrgnemo. Ti ratni profiteri uništiše živo, jadni sakati i bolesni, niko ih ne vidi. Dragi Igore, lepo je sa vaše strane, ali treba da se usmerimo, da stvarno u kući razgovaramo ko je, gde, kako i tako. Života mi, sramota je sve ovo što, zamislite, što kažete, izbjeglice došle, dakle ti ne, sa parama, naši jadni, juče sam bio u centru za socijalni rad, morao je za leba, intelektualci, čudo, čudo, ja vas pozdravljam, morao sam da se javim, dragi Žiko, sve ovo što boli duša čoveka, poštenog čoveka, ej, ode na selo da mu plati sad takse, tamo da legalizuje kuće. Pa šta to? Šta znači to? A on nema za prijevoz, nema za lek da dođe u grad. Moj jedan gore sad uzvanik, ti je zbrava oce, nema dok se okrenu sredstva. Tako da, daleko smo od morala otišli, ali hvala Bogu biće. Biće. I konkretno isto i Šestenici dođu, opevaju, evo skoro Sestići mi umrla 40 dana, 3000. I tu postoji ono rasulo i tako dalje. Živi, bili, daj Bože, sve da bude kako treba. Bog na pomoć. Nek su živo i zdravo deca. Hvala Petronijeviću. Igore, zaključimo šta mi možemo još našim gledocima, prijateljima koji nas gledaju da ponudimo u pravnom centru svaku vrstu pomoći. Ako ne možemo iz prve ruke, probat ćemo. I ja bih se najlepše zahvalio i ovim putem, ako mi dozvolite da se izvinim, zato što sam se ja tu ogrešio jer nisam uspio da stignem na vreme. Pa juče sam mogao da ugrabim priliku i da obiđem nekoliko ljudi koji nisu u mogućnosti, nažalost, zbog svog zdravstvenog stanja da dođu u pravni centar Niš, da postoji ta mogućnost da ljudi koji nisu zbog zdravstvenog stanja ili zbog godina koje imaju, da dođu do pravnog centra Niš, vidjet ćemo se kod njih. Ako im je bilo kakva vrsta pomoći potrebna, pravne. A za sve naše sugrađane, drage, sve što im bude trebalo iz oblasti prava, znači ne samo savet, jer puke reči ne vrede ništa, već i pisanje i zastupanje od strane saradničkih advokatskih kancelarija koje ne koštaju ništa, da mogu da se obrate pravnom centru Niš na broj telefona, ako mi opet dozvolite da ga pomenem, 060-14-11-1-1-8-0, da se čujemo i da se vidimo od ponedeljka do petka
ili u subotu, s tim što su različite lokacije, od ponedeljka do petka je to Saborna crkva, a subotom je to Pantelejska crkva, a ukoliko, opet ponavljam, ljudi nisu u mogućnosti da dođu, a žive na teritoriji grada Niša, mora da stavim tu zadršku, da se čujemo pa da se vidimo kod njih kod kuće. Hvala, Igore. Hvala vama puno. Pre nego što